Dobro jutro, dobar dan i dobro večer, poštovani gledaoci, dobrodošli u 111. epizodu Apex Legendsa, sa Tekondo Spaleto, ja se nadam da uživate uz program TV Arena Sport. I danas ćemo igrati Rampart. Ko zna, ko ne zna, Rampart je jedan jako zanimljiv karakter i mogu vam reći da prethodnu epizodu sam završio igranjem Rampart. Iskreno, neka ozbiljna pucanja su se dešavala, ja da vam kažem. Znači, previše možda čak i ozbiljna, ja nisam mogao da verujem šta se dešavalo. Jer sam bukvalno igrao igricu sam, eto. Tako da ne bi ja nešto tu dalje dužio, Platinum 2 smo trenutno sa 425 ranked pointsa. Fale nam još toliko, znači da kažemo 400, da uđemo u Platinum 1 i onda iz Platinuma 1 da uđemo u Diamond. Ali, šta je jedan veliki, veliki problem? Pa problem je to što trenutno kada se uđe izgleda u Platinum 2, mi igramo Diamond lobije. A šta to znači? To znači da kada se uđe u Platinum 2, kao što sam ja već ušao, to samo znači da mi već odmah igramo Diamond lobije koje su malo znojaviji i za koje treba malo više da se potrudimo. Nažalost je tako, tako su napravili da se igra i mi nemamo tu šta da biramo ili ne biramo, jednostavno moramo tako da igramo i to je to. Eto. Tako da, mi ćemo danas da igramo Rampart. Ona nije support, ona je... joj, kako se zove, skirmišer valjda. Uglavnom, mogu da skeniram ringove ako se ne varam sa njom i naravno ima šilu i šila koji je minigun bukvalno. I naravno Q, njeni zidovi koji kada se aktiviraju nakon 2 ili 3 sekunde kad se postave, kad se aktiviraju kroz te shieldove možete da pucate malo jače metkove ili ti malo metkove koje bole. Da, ne skirmišer nego kontroler, ja se izvinjam. I kontroler Legendi kao što je Rampart imaju opciju da skeniraju mapu, što je top. Top priča, međutim ja ni ne stižem iskreno da skeniram ikakvu mapu, ja samo upalim da se pucam odmah s njima i to je to. Igram na zidove i na ovaj minigun upravo kao što ste vidjeli. I ajde da probamo nešto, evo imamo dva supporta, imamo lifeline, to je dobro za početak. Imati supporta u timu je... može se reći pola posla. Iz razloga što support... Support može da vam podigne cijelu ekipu. Koliko god vi loše da odigrate, support može da vam dohnadi to. Ukoliko padnete. Alem. Landamo na jednog čovjeka. E pa može 5000, dva komada su pitaju. Bravo. Krepan skoro. Ali kako vidim od su dva te ekipe, šta? Ne kapiram.
Mi imamo, dobro, aj ovako. Ovdje se diskonektao. Ne mogu da vam šta reći. Ne mogu da vam da se diskonektao čovjek. A, squad, report. Inactive, report. To je to. A, brate, ne možeš izlaziš u sred gejma, mislim, izvini, ali to tako ne ide. Moramo da reportamo čovjeka, šta treba. Nemam želju da ga reportam, ali on definitivno ima sam sebe želju da reporta. Jer to što je uradio, apsolutno nije okej. Okay. Apsolutno nije okej. Okay. Treba je da odigra. Mogu sam da ih rezam lepo i da nastavimo game. To je razlog zašto igrate supporta na kraju kraja, tako? Ali ne. On je odlučio čovjek drugačije. Ne mogu da mu pomognem. Sam da ga reportam i tako da mu pomognem. Da ga zapravo naučim. Aha, čekaj, on je... šta? Imao samo internet zabavno. Jaaa... Ja se izvinjam onda ako se bude vratio i bude igrao igricu, ja se izvinjam. Ako se bude vratio, ja se izvinjavam. Ne znam da se vratiti, ali... Nadam se da hoće. Ajmo što ga zvano hati. Bilo bi lepo. Nadam se da će se vratiti. Ostavio sam malo syringe-ova. Ajde, molim te se vrati. Nije u redu da igramo sami, ajde. Ajde, dečku. Ajde, momče. Nije se još neko vratio. Nažalost igramo u lobije koji su jako znojavi. Ali ajde kažemo, možda može nešto se uradi. Da, momka definitivno nema. I zašto je to? Lako mi je to.
Tako je. Definitivno ste sami igramo ovaj game. Što je donekle i okej. Znamo na čemu smo i... Jedini je problem... Jedini iskreno problem je to što... Smo u minusu ako padnemo. Jer smo startovali sa trećim igračem koji je odustao od game. Da ti kažem, eto, to je jedini problem. Aj, joj, da je zona, aj. Dobro, na nuli smo, ajde, ako ništa, iako si imao 1400 damage, ovoj, Lifeline imala 240 damage, braćo moja, morate malo da pucate. Ne mogu ja sam da pucam baš, ne ide čoveč, ne ide. Stvarno ne ide. Braćo, da se tako igra. Ako god mi pokušali ili ne pokušali... Ne ide. Molim vas, uzbiljite se. Stvarno pokušavam i želim da se napravi neki dobar rezultat, ali sprečen sam. Zato imali bi treći igrača i lepo bi taj fight prošao. Mislim, sigurno je prošao bolje, da smo imali Newcastle, jel? Međutim, on kad je pao prvi put, gotovo on izlazi odmah, neće da igra, naljutio se. Zato. Što onda igraš suporta? Iz kog razloga onda igrati supporta? Ništa. Idemo redi. Ajde, idemo jedan moj drop. Kad me već puštate, ja ću ovdje, vi birate desno. Ha!
A iznad mene po tih lijed... Ja ne mogu dobro. Ja sam odšao se bijem na jednu stranu. Moja braća gledaju na drugu stranu. Oj, kako zaboravljam da igram solo, brate. Kako ja zaboravim da igram solo, to je nevjerojatno. Kako meni malo treba da ja igram sam i da bude to to. Evo će te puštaju drugi tim u pitanju. Upravo to. Neverovatno. Ja mu isto damage-a, jel? Ah, ovi su samo došli da počiste malo i... To je to. Bravo, Daniel. Čakaj, kako je to? Idemo mi u sljedeći game. I da, samo meni da ne daju da landam, eto. Ne umijem ja da landam, ja umijem da landam samo na mjesta koja volim i to je to. I svaki put se nadam da će biti bolje. Eto. Svaki put se nadam da će biti bolje nego što je bilo prošli put. A to je upravo to da pobedimo svaki fight. Što je realno nemoguće. Ali džabe Nikola misli da može, ja utrčavam, ćao, mene ne interesuje. I ajte, sada radi. Utrčavam kao dobar dan. Naravno, opet ćemo da probamo Rampart. I da vidimo kako će to ide. Pa da, definitivno igramo težu varijantu lobija iz razloga što je u pitanju Platinum 2, samo ne znam što, nikad mi nije bilo jasno što Platinum 2 ubacuju u koš zajedno sa Diamondom, zato što to nije isti rank, znači to nije isto igranje igrica, zato što već u Diamondu 90% ljudi igra sa nekim. Znači, daj Bože da imate jedan ili dva tima koji, ljudi koji idu solo queue, to je to. Znači, maksimum šestora igrača po jednom lobiju, po jednoj mapi. To baš nije uredno, ali okej. Okay. Prvi si pao, brate moj, prvi. Da znaš. Evo, ja ću budem drugi, ne brinu. Ti si prvi pao, ja sam drugi pao. Eto, to je to. To je naš ingredient ranked danas. Joj, katastrofa. Sad će onda pati s to. Ah. Dobro, malo gubimo poene. Malo gubimo poene, malo vratimo poene i tako sve u krug. Samo mene zanima koja je sljedeća mapa koja dolazi. District, pa dobro. District je dobra mapa, samo je poenta što još ne znam District, naravno. Neću ga znati još dugo zato što ne igram mnogo baš Apex, pa... Realnost je da neću još uvijek upoznati tu mapu. Kao što znamo ostale mape, naravno.
Kings Canyon Olympus, Storm Point. Storm Point je zapravo mapa koja je došla pre Olympusa, ja mislim. Da. Mislim da da. Nisam siguran, ali mislim da je tako. Conduit, ja kao Rampart i Octane. Kako će sve ovo da izgleda, vidjet ćemo. Ali se ja nadam da, da će biti nešto od ovdje. Samo ne dajte meni da skačem, molim vas. Verujte mi, bolje ja da ne skočim. Verujte. Šta god vi izaberete, ja sam ok s tim. Taj land ti ništa nije brži nego da si išao ravno, da znaš. Aha, mi idemo dalje, ok. Ne, mi idemo bliže. Samo idemo na levu stranu. Ok. Bravo. Što bi trošio municiju. Lepši skin ako se vidio na kjemu kliknemo. Dobar nid. Odličan nid. A što je dobar nid, što je odličan nid. To je problem. Ne mogu će da to onda gdje ideš toliko brzo. Nema šanse. A što najbolje, tu je još jedan tim. Čuvajte se, momci. Da, definitivno su pogledali nekde. O? Nemojte pasti. Što ste uleteli u fight, bre? Ja ne mogu da verujem šta rade ovi moji ljudi.
Vidite, 277 damage-a i oni idu u fight. Kako su oni sam uvereni da oni to mogu da urade, pa to nema nigde, čoveče. Kako je moguće da ste toliko sam uvereni da idete u fight kao da je dobar dan? Pritom ste na lošoj poziciji jer odavde... Ne mogu. Kako, što više objašnjam, to se više nerviram. Znači, još su loše pozicije, još nikakav damage ne prave. I na sve to... su ih izlupali kao dobar dan, nisu ni pucali. A smisao loše pozicije iz razloga što... Brate, oni su iznad vas. Znači, imaju high ground, imaju više kavera, imaju više svega. I vi tu stojite, onako malo dole u rupi i kao, vi ćete nešto da uradite. Pritom vas je dvojica. Znači... Kako se ne razmišlja. Ako ste već vidjeli da jedan čovjek, znači igrate vas trojica, evo da vam objasnim sad ovako kad vi ljudi igrate. Znači ako vas trojica igrate, ako jedan uđe u fight i krene da puca i ne uspe da krekuje, to jest da krekuje shield, a njega uspe da krekuje suprotnog tima, to znači u taj fight ne ulazite tek tako. Taj fight mora prvo da napravite dobar damage, on mora da se ishiluje pre svega, pa vi treba da napravite zajedno taj dobar damage, početni damage, da bi se nešto to napravilo. Nema ništa od toga ukoliko vi nišanite se s njima, hoćete da se pucate s njima, a oni vas izlupaju. Samo gubite vreme i ništa više. E, to je razlika. Ovi moji su sad bili tako slatko nalupani, a prvo je konduit ušao da se mlati. Znači prvo je konduit ušao da se mlati, njoj su skinuli shield i oni su i dalje nastavili da se pucaju, što znači ne razmišljaju. Jer kad vas neko tako izlupa nazad, a vi krenete prvi da pucate, ali oni vas svakako rekuju, to znači da su bolji od vas. U tom početnom damage-u su makar bolji. I u taj fight ne možete da uđete kako hoćete. Ne možete da nastavite taj fight, to je svrha svega. To je svrha svega, ne može taj fight da se nastavi. Ali okej. Okay. Oni su probali, nije išlo i to je to. Idemo land i ja koliko vidim, mi ćemo ovdje sami landati. Sami u tamo što se kaže. Vi sad tamo taj mozambik, može. Jesam taj mozambik, može. Ne padneš, molim te. Sad nema pasti. Ajde, lozu. Fuse low. Bukvalno je van, brate. Uj, bravo. Bravo.
Bra, momci, odlični su. Nema šta. A da, zato su oni zaleteli, zato su uzeli double Mozambik. I bili u fazonu, aha, može. Treba kome. Ja ne znam za šta se pakujem, da vam budem iskren. Sajd. Odakle? Sleđa, šta ne kapiram? Da, ti ljudi su tešli se možete sleđati. Bratečko. Come for me, je? Yeah. To dok on dođe. Ajde, dođe. Se pop. Halo? Ne mogu varam, nisam ništa pogledati. Narod. A, ovaj moj će se mati. Vidiš, to mi treba, to mi treba, to mi treba, a mnogo toga mi treba. Ne znam da li ima neko spremno. Nema, dobro. Mogu da istrčimo. Da kažemo da mogu. Brother. Mislim da je bio posljednji iz tog tima.
čim je to kako, no da. To je definitivno posljednji čovjek kako imamo gravom. Sleđa. Mislim, okej, okay, kao ajde, ali... Valjda nema niko sleđa, a? Ajmo levo. Ajmo levo, braćo. Hajde, idemo za mnom. Hajde, hajde, hajde. Idemo za mnom. Samo se ne idemo na TF. Možemo da im pomognemo. Da, da, ovo je za tebe. Nije moranje da sam napad za svima, to je 100%. Some kill. There's your score. Ciao. Bravo. Zlatni akimbo! Zlatni akimbo! Ako može neko mi daje energije, bilo bi super. Jer iskreno nemam.
Šivek. Mrazak. Bravo. Ne vidim bukvalno ni ugo nikog. Ja bih volio da gledam 10 ako može. Ne, ne, ništa. Ništa mi ne treba. Sedam toga da gledamo 10. Čudno su mi nešto raspoređeni, ja da vam kažem. Dobro. Ali nekako smo najbliži zoni, ne moramo mi mnogo da moramo. Thank you.
Hajde. Molim vas, Valkyrie na nulu. Valkyrie, life na Mirage. Znači, vidi. Kakva ekipa, brate, šta je ovo? Crypt ult, ne? Novo bolje on je bio, ja da vam kažem. Uradio nas je ovaj što je bio iza nas. Ja sam jedini koji je gledao. Naravno, dok sam pucao. Joj, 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 nema veze, nema veze. Ne veze, bitno, bitni su plus pojeni. 221 poen. To je bitno. Idemo mi lepo redi za sljedeći game. Da vidimo šta možemo da uradimo u sljedećem game. Ali dobro, definitivno smo probali nešto. Aha, ovo je... Ok, ovo je Battle Pass, da. Ne, davno sam završio skupovinu Battle Passa jer ništa ne izlazi što mi se dopada i onda bukvalno... Što bih dao novac kad mi se ne dopada? Jel' tako? Tako je. Ajmo sljedeći game. Da vidimo kakav će pik naših dragih randoma da bude. I šta je to što ćemo da kombinujemo. Šta? Pathfinder, Mirage i Rampa. Da vidimo. Na šta će to da reći? Ako koji nismo jedini koji dolazi. Nažalost. Nažalost, mi smo jedini koji su ovdje. Ja sam teo iskreno da se matimo s nekim. Međutim, od toga nema ništa. Evo da piste jedan, može. I sad samo tražimo... upravo to, Mozambik. Dobro, imamo stok, imamo extended lifeline. I više nego dobro. Taj tri puta skovu, znači vidi. Moram ja da dođem po to, ne vredi.
i po taj medkit. To nije jasno što ono označe, ali okej, okay, nema veze. Idemo ka zoni, a? Ajde, ako ćemo tako. Imamo ih ovdje. Definitivno sam dobio malo. Htjeli ste, ali mi smo malko jači. Naša priča je malo samo jača. Ne mnogo, malo. Tako da smo mi izašli kao pobednici. Čuvaj, čuvaj. Evo da mi padnete samo što smo dobili fight, molim vas. Ubre. Dobre. Može sve to. Evo ako ćemo. Ja sam za to da idemo na njih. Ako vi kažete da, ja sam otišao, braćo. Ubijemo s njima, ubogom rećete. Nemoj... Nemoj tek tako, alo, alo. Lepotani. I oni beže. Stvarno beže. Kako se to pace, brate. K
kakve su to face, brate. Oni stvarno beže. Ha, narod. Ajde, pobodim još jedno, ajde. Sve u redu, probao si. Moj Mozambik je uradio malo bolje posao nego ti i to je to. Nego tvoj Mozambik. Izvini se, vidimoš i ti. Ovaj Mozambik. Tu su da me završe. Mislim će da moji da urade. Doduše, možda smo trebali iskreno da jurimo tu da se rokamo svima, ali dobro. Ta sezona nam je blizu, da se radi. Zato su moji osjeđu se mladi. Ajde, dečko. Jaj, ne mogu da verujem da nas je jedan narešio. Nema veze, sve je to okej. Sve je to u redu. Probat ćemo dalje. Probat ćemo tako dalje i tako bliže. Kako šteta. Baš šteta. Ali dobro, odigrali smo lepo, iskreno. Lepe partije smo odigrali, nema šta. Čak i ova partija je bila dobra, samo što eto. Malo smo preterali. Ja bih rekao. Iskreno. Idemo u sljedeći game. Da vidimo šta sad možemo da uradimo. Da probamo nešto da uradimo. Na šta će to da liči.
Ajmo. Ajmo, braćo. To ne je malo dalje, ali meni recimo nikad nije palo na pamet da skočimo tako malo dalje, tako da sam ok s ovim. Meni je palo na pamet da skočimo odmah tu negdje i da se matimo s ljudima. Nažalost. Tako umem da igram u igricu. Drugačije nema. Imate pogled u vidu mapu. Dobro, a nam dolazimo s njima. Ne mogu to da im primove što ih to ne zanima jer sam previše daleko. Ali ok. Idemo dalje u loot. A, došli su i oni. Top. Topić. Ovo nekom prebočeno. Ne, mi te molim da idete snajper, znači... Samo to nemojte da mi radite. Molim vas. Što niste otišli u močvaru, ne razumim. Oba će mi trebati. Oba će mi trebati, tako da idem po to. Hajde, mi smo zvonim svakako, pozi. Ako vam je lakše da idemo odmah zvonu, pozi. Izlutali smo se, meni fali drugi Mozambik. Za Nemesis iskreno ništa mi ne fali, imam sve. Samo taj Mozambik drugi bi valjao da bude tu, ali dobro, polako. Biće. Biće. Samo laganjem koracima. Samo moment. Baterija da. Uf. Čekaj, rep ima tu. A to je malo dalje.
Ali mislim, ako vi želite, ja nemam ništa protiv, stvarno se ode po to. Očigledno ja moram putom na sve. Imamo levo nekog. Molim vas, ne mogu sam. Znači, hoću, ne mogu. Molim vas, pucajte, ljudi, ljudi, šta radi ovaj odozgo, brate moj? Neverovatno, stvarno je neverovatno. Ovaj bre, kakav damage dajem ljudima, a vi ništa, brate. Joj, bože. Stvarno mi nije jasno kako. Kako. Stvarno mi nije jasno kako tako igrati igricu, a da se ništa ne napravi. Braćo moja omiljena. Hajde. Hajde, odmah idemo u zonu, nema šta. Sve između da nije odmah u zonu, nam ne valja. Tako da, odmah u zonu. Ubre. Savršeno, igramo dalje. I u zoni smo. Što je još bitnija informacija, pošto. Big. Prelep. Ja, možete kraftiti.
A ne, on je otišao. Dobro, ok, igramo live. Topina! Odlično. Brate, ja sam se do zuba nalutao. To je sve što imam da kažem. Ali bukvalno do zuba. Nevjerojatno. Ajmo u zonu. Aj, pade! Mučenik je pao. Bolji loot. Nisam. Ovo se stvarno bio na plosu. Solo. Ne gleda niko, a? Baš vas briga jedan.
Dobro. Da nemamo nekog ispod. Joj, vrat me zabolao, čovječe. Ne, samo strah za leđa i ispod. To je mene strah. Pa dobro, okej, oni će se mlate. Mi smo visi na nuli, nemamo nikakav KP. Ovo je bukvalno jedino da mi kao nešto tu privedemo kraju. Well. Left one. Rez, Q. Left one, stick. Dobra. Lifeline, brate moj dobri. Što igraš lifeline ako ne odeš po stick i vratiš se? Ajde. Oj, 319 poena. 15 poena. 319 damage, 15 poena za sve ovo. 15 pojena za sve ovo. Dobro, ajde otvorimo pack da vidimo šta će biti. Opet legendary. Legendary. Skin za Galongo. Lepo, nice. Ok, Platinum 2, 599 RP-a. Ja se izvinjam što sam bio čutljiv. Skoncentrisao sam se da čujem šta će desiti. Da odreagujem kako treba i da eventualno pobedim home game. Međutim, to se nije desilo. Ostanite uz kanal TV Arena Sport, a mi se gledamo u sljedećoj epizodi. Pozdravite moje kolege i do sljedećeg viđenja. Doviđenja. Ćao.